Za ultrazvučne preglede štitaste žlezde u selu Temska vladalo je ogromno interesovanje. Pregledano je 30 meštana ovog i susednih sela. Prema rečima meštana, ovo je izuzetna akcija jer ljudima sa sela mnogo znači kad lekar dođe u njihovu sredinu. Mnogo je fino pregled, ali češće je da dolazi. I da imamo često doktori, a ne babičke da idu po gradu. Nemamo doktori mi ovde. Eto sad, došla sam da uznem lekovi, apotekar si otišao. Nema otkude da uzneš lekove. Znači, pohvala i za... Pohvala i za predsednika mesne zajednice, i za organizatori, ovo što organizuju. Samo malo sine da se okrenu prema starijima, prema poljoprivredu. A, dobro, akcija je odlična. Nema, nema šta. Došli ste da proverite svoje znanje? Da, proverimo svoje znanje, ovo stanje. Kaže jedna sagovornica, treba češće da dolaze lekari, dolaze li ovde, posećuju li vas? Pa dolaze, sad ne dolaze češće i tako, zbog ovaj COVID. U svakom slučaju pohvale za ovu akciju, pretpostavljam. Ova akcija je odlična i pohvaljena. Ovi preventivni pregledi deo su projekta rano otkrivanje poremećaja štitaste žlezde kod stanovnika jugoistočne Srbije, koji realizuje Zavod za zdravstvenu zaštitu radnika iz Niša. Ovo je drugi projekat koji radimo sa Ministarstvom spoljnih poslova Republike Bugarske i Generalnim konzulatom Republike Bugarske u Nišu. Obišli smo mnoga mesta u jugoistočnoj Srbiji, sve ono što je predviđeno projektom, i onda smo došli i u Pirot, jer je projekat koncipiran da obilazimo male ruralne sredine, tamo gde zdravstvena zaštita pacijentima nije dostupna na adekvatan način. Zbog poremeće rada štitaste žlezde oboljeva sve više stanovnika Srbije. Žene češće oboljevaju, ali je među pacijentima i sve više muškaraca. Statistika kaže da se povećava broj ljudi koji oboljevaju od poremeća, koji imaju neki poremeće štitaste žlezde. E sada, poremećaj može biti samo morfološki, a može biti funkcionalni. Mi gledamo sada samo morfološke promene, da li postoji na ultrazvuku, znači da li postoji poremećaj strukture građe štitaste žlezde, ali ovo nije kompletan pregled, treba da se uradi funkcionalni poremećaj štitaste žlezde, funkcija štitaste žlezde, da bi se govorilo uopšte o kompletnom poremećaju rada štitaste žlezde. Savet za zdravlje grada Pirota stao iz ovog projekta. Zašto su ovi pregledi važni? Obično dođu ljudi koji nemaju simptome, a nađe se neki poremećaj funkcije štitne žlezde. Ali ga je važno otkriti na vreme. To je cilj ovih preventivnih pregleda, jer ultrazvučnim pregledom vi vidite strukturu, veličinu, vidite čvoriće, da li ima, da li nema, i onda doktorka savetuje šta je dalje potrebno uraditi od dijagnostike. Nekada je potrebno samo praćanje, recimo jedan ultrazvučni pregled jednom godišnje. Nažalost, znamo kakve su gužve i koliko je teško našim pacijentama da odrade ove preventivne preglede, i upravo zato sam ja jako zadovoljna što smo danas ovde. Zbog velikog interesovanja već je napravljen novi spisak zainteresovanih za preventivne preglede, tako da će ova akcija uskoro biti ponovljena.